I pozdrav svima ljudi, ja sam Mari i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Kao što možete vidjeti po naslovu, danas ćemo da pogađamo pesmu, ali nećemo samo da onako pogađamo pesmu, već imamo samo 5 sekundi. Iskreno ustao sam mnogo rano, bukvalno ne znam gde sam, spava mi se samo tako, ali to me neće sprečiti da pogađam, mislim, možda budem znao samo 2 pesme, ali vidjet ćemo kako će da ispadne ovaj video. Kako može da ispadne? Kako može da ispadne osim dobro? Može samo da ispadne dobro i to je to. Jer mi smo lavovi, a šta su lavovi? Najjači. Tako da tu nema dileme. Hvala vam puno svima ljudi na podršci i što pratite svaki moj video. Hvala vam do neba, nemate pojma koliko sam vam zahvalan, ali vi to već znate pošto to pričam u skoro svakom klipu. Tako da krećemo na video i samo me zapratite na Instagramu marko.rokvić, a mi prelazimo na video. Ok ljudi, krećemo, inače moramo da budemo mnogo brzi zato što imamo samo 5 sekundi, tako da ako vi budete pogađali sa mnom, budite veoma brzi. Ovo je gasto namerno, mislim da je to, mislim da je gasto namerno. To nemoj da mi radiš to znam. Ovo je džala brat, ne mogu da setim, ovo ljudi, ovo je prekratko, ma nema teorije. Džala brat, restarta, Ovo je Vuk Mob, ona balada sa Džalom bratom, kako se zove? Zvezde plaču za nama. Ja plačem zato što nijednu pesmu ne znam. Džala brat, mlada i luda. Aje. To je to, dobro je, vraćam se na traku, idemo dalje. Ana Nikolić, ali ne znam kako se zove, dalje ona zna šta kako zove. Mala. Okej, a sam ovo failo, idemo dalje. Ovo je Ceca, ali ne znam kako se zove pesma. Ovo je Ceca. Ali ovo teško, šta je ovo, ne znam ništa, Ovo je Kendi, arapske pare. 100%, pa da. To je to. Rasta slučajnost, ovo znam sigurno. Ide god od Jackie Johnny, Cobi. Jackie Johnny, dobro je, ovo sam se zbunio malo, ali to je to. Ovo je Cvija, a ne znam kako se zove pesma. Aha, i Relja Popović, Crni sin, ljudi, znate šta je fora, ja nisam ove pesme dugo slušao, pa zato ne mogu da se setim naziva, ali znam tačno ko peva čim čujem glas. Ovo je Kurtoazija, vodka i martini, a ljudi ne mogu, ovo je preteško, ne mogu da se setim odmah. Stani mi mozak. Ovo je Samo jako, Cobi i Relja, valjda. Samo jako, hvalim te Bože. Dobro, idemo dalje. Ša, Maserati. A sam ovo lupio, mislim nisam lupio, znam da je Ša, ali nisam bio siguran da je Maserati ili Tverk ili ne znam ja. Krvavi Balkan. Dobro, ovo znaju svi, ovo morate da znate, šalim se, ne morate. Krvavi Balkan. Vuk Mob, Vatikan. Kako si se probila. I to bi bilo to ljudi što se tiče ovog challenge-a, mislim da se razumemo. Očekivao sam da ću biti duplo gori, nisam znao par pesama, priznajem, nisam mogao da se setim pošto je baš teško, znači treba da se setite bukvalno u sekundi. Ali u suštini nisam bio toliko loš, tako da to mi je najbitnije. Napišite mi obavezno kako ste vi prošli, da li ste uspeli da pogodite sve pesme. Ako ste uživali u ovom klipu, naravno razvalite taj like kao i uvijek i svi koji ste novi pretplatite se na kanal. Ali pre nego što završimo s ovim klipom, pozdrav ili shoutout u ovom klipu ide za Proki Pro. Hvala ti Legnjeto što si deo lavovske familije, što si uključio zvonce. Ako i vi želite pozdrav, sve što treba da uradite jeste da ste subscribe-ovani na kanal, da uključite zvonce i komentarišete kad završite. A mi se onda vidimo već u sljedećem videu. Ćao!